gledat ćete potresnu životnu ispovest o odrastanju bez očinske figure. Mog detinjstva se ne sećam baš nešto, ali nije baš bilo srećno. Mnogo mi je krivo što je morala proživi tako teški trenutak. To je mnogo teško, da nemaš oca pored sebe. Nakon teškog detinjstva i neuspešnog braka, Nikolija je pronašla svoju sreću u porodici. Međutim, idila je kratko trajala, jer će njena unuka Nikolina doživeti tragičnu sudbinu. Samo sam čula neki tup udarac, pokrenula sam se. Znam da samo sekundi sam čuo kako mama vrišti i letela je napolje na terasu. Televizor je pao, ona se uplašila kako je televizor počeo da pada, naglo je sagla glavu unazad. Samo sam pitala doktorku da li je živa. Oni su rekli nije. Ja sam rekla Milici, molim te, oprosti mi što sam ti ubila ćerku. Mi smo joj spremali rođendan, a u stvari je sve završilo za njenu sahranu, za daču. Zbog nesrećnog događaja, Nikolija je izgubila tlo pod nogama. Godine upotrebe lekova i terapija narušile su njeno zdravlje. Da li će Nikolijino zdravstveno stanje dozvoliti intervenciju? Da li će posle duge borbe sa depresijom ona vratiti volju za životom? Ili je za nju svaka nada izgubljena? Godine patnje zbog fizičkog izgleda donele su tugu i bolna iskustva, depresiju i usamljenost. Vreme je da vratite samopouzdanje i osmeh, veru u život i sreću. Ostvarite svoj trenutak iz sna. Zovem se Nikolija Urs, imam 49 godina i imam četvoro dece, rođena sam u Pančevu. Rođena sam kao Mirković Vesna, ime sam promenila između ostalog i zbog moje pokojne unuke, koja se zvala Nikolina. Mog detinjstva se ne sećam baš nešto, ali nije baš bilo srećno. Mnogo mi je krivo što je morala proživi tako teški trenutak. Pa mnogo je volim i ne znam. Moj biološki otac je varao moju majku i doveo je drugu ženu u kuću. Pa nije imala oca pored sebe. To je mnogo teško, da nemaš oca pored sebe. Kada sam ja imala godinu dana, tada ga je moja majka ostavila. Otišla je, bila je bukvalno na ulici sa mnom. Nikolija je jako teško podnela odrastanje bez očinske figure. Znajući kroz kakvu patnju prolazi dete rastavljenih roditelja, sanjala je o tome da upozna čoveka sa kojim će osnovati sigurnu i stabilnu porodicu. Ubrzo nakon udaje i rođenja ćerke Mile, Nikolija shvata da je njen brak osuđen na propast. Pošto je on mene varao konstantno i to je bilo, znači, neslaganje karaktera, kad je Mila napunila 3 meseca, ja sam otišla kod moje majke u Švedsku. I to je bio jako težak period u mom životu, zato što nisam mogla da podnesem da moje dete raste bez oca. Ja sam bukvalno došla kod majke u stan, dala bebu mami, zatvorila sam se u sobu i 3 meseca nisam izlazila iz sobe, nisam pitala za dete ništa. To je za mene bio strašan udarac. Ljubav majke pomogla je Nikoliji da izađe iz depresije i da se vrati normalnom životu. Nakon toga ona u Švedskoj upoznaje čoveka i dobija još jednu devojčicu, kojoj je dala ime Žanet. Međutim, zajednica nije dugo potrajala, jer je došlo vreme da se Nikolija vrati u Srbiju. Ja posle godinu dana napuštam Švedsku sa Milom i sa Žanet. Dolazim u Pančevo i tu sam živela privatno. Imala sam tezgu na Buvljaku, radila sam, prodavala sam nakit i šnale, sama sam čuvala decu. Kad su one imale nekih 9-10 godina, otprilike tad upoznajem mog sadašnjeg supruga. Uvek je pokušavala da nam priušti koliko god je mogla. I onda je kasnije, posle nekoliko vremena, udala se sada za mog očuha.
gde je postalo sve mnogo drugačije i lepše, gde nam je on popunio tu neku prazninu i postavio se prema nama kao da nam je stvarno otac. I dan danas je tako. Sve je bilo u redu do jednog momenta. Nikolija je konačno imala pravu porodicu. Sa sadašnjim suprugom dobila je dva sina, pa je kao majka četvoro dece blistala od radosti. Sreći nije bilo kraja kada je saznala da će postati baka. Nažalost, porodični mir narušilo je saznanje da njena ćerka Mila ima ozbiljnih problema u braku. Mila se udaje, koliko je imala, 19 godina, 18 i po 19 godina. Gde sam ja u početku mislila da je on normalan čovek s kojim ja mogu da živim, da steknem porodicu, međutim, ja sam sa njim živela nešto kratko, možda godinu i po dana i u petom mesecu trudnoće sam odlučila da ga ostavim i došla sam kod svoje majke. Zato što je on mene maltretirao, tukao i bio je alkoholičar. I bilo mi je strašno to što ona izlazi sa bebom, mama je dočekuje. I očuh, a ne muž i otac deteta. Sledeće godine u avgustu smo počeli da pripremamo njen prvi rođendan i krštenje. Mojoj unuci je trebao da bude rođendan, znači maloj Nikolini, 25. septembra 2011. godine. Ja i brat smo bili u prostoriji pored. Mama i Nina su bili u ovoj prostoriji. I ja sam u jednom trenutku, znači to je bio delić sekunde, ja sam skupljala igračke i pričala sa njom. Samo sam čula neki tup udarac, okrenula sam se. Znam da je samo u sekundi sam čula kako mama vrišti i letela je napolje na terasu. I krenula da zove tatu i ja sam izašao da vidim šta je bilo i vidio sam da drži Ninu u rukama. Televizor je pao, ona se uplašila kako je televizor počeo da pada, naglo je sagla glavu unazad, polomila je vratni pršljenove. Stavili su je po česmu napolje, ali ona ništa nije, kao da spava. Kada sam prolazila kroz centar, svi su me čudno gledali, a ja nisam znala o čemu se radi. Kada sam došla kući... Ona kad je došla, ona je došla sa punim kesama, pazarila je baš za rođendan. Videla sam moju sestru kako sedi u dvorištu i plače. I vrišti. I doziva je. Znala sam da nešto nije u redu. Velika tragedija zadesila je porodicu. Svi su bili u šoku, jer je devojčica bila zdrava i vesela i niko nije ni slutio da će tokom dečije igre doći do fatalnog ishoda. Iznenadna smrt male Nikoline duboko je uzdrmala celu porodicu. Najteže od svega bilo je pomiriti se sa tim da je više nema. U tim trenucima niko nije znao kako da užasne vesti saopšti nesrećnoj majci Mili. Niko ništa nije htio da mi kaže. Kada sam ušla u ambulantu, videla sam mamu kako plače. Samo sam pitala doktorku da li je živa. Oni su rekli nije. Mi smo joj spremali rođendan, a u stvari je sve završilo za njenu sahranu, za daću. Sve to što sam ja njoj namenila da kupim, da obuče za svoje krštenje, obukla je za neki lepši svet. Bila je anđelsko dete. Ja sam govorila sve vreme da sam je ja ubila. Osjećala sam krivicu. Završila sam kod psihijatra. Nikada u životu ne bih nju okrivila za to, iako ona sebe krivi da je možda trebala da je sačuva u tom momentu, da je li možda trebalo da bude ovako ili onako. Ja sam rekla, Milici, molim te, oprosti mi što sam ti ubila ćerku. Ja sam 3 godine bila
pod uticajem tih antidepresiva. Htela sam da idem na njen grob, da popijem lekove, da umrem tamo sa njom. Ja znam da ona krivi sebe još uvek i rekla je da će ceo život da krivi sebe, ali to samo veći teret nanosi sebi, ništa više. Ja sam se izvukla iz te depresije, prosto sam posle 3 godine rekla sama sebi, ja sam potrebna svojim sinovima normalna, da ih izvučem na put, da završe školu, da tako sa tim antidepresivima neću završiti nigde. Veliki bol i stres prouzrokovao je mnoge fizičke i psihičke probleme. Zbog jakih lekova i terapija, Nikolino zdravlje je krenulo da se naglo urušava. Krah koji je doživala uzrokovao je depresiju. Pored toga, javlja se problem sa zubima i problem sa opadanjem kose. Goleme posljedice bile su očigledne, ali je još strašnije bilo ono što okom nije vidljivo. Ona je sve više i više gubila zdravlje i volju za životom zbog šoka koji je doživela. Od šoka meni je počelo oko da šeta. Prošle godine je preminula moja majka. E tad je počelo oko naglo da mi skreće. Dobila je te napade. Samo jednom padnu u nesvest. Sve je to verovatno i od stresa i od bolesti dosta uticalo na njene i zube kako je ona padala često u nesvest. U sekundi priča sve normalno i samo padne. I verovatno udarala se par puta kako je padala. Onda zbog lekova raznih zubi počnu da truli i pada. Nisam imala nikakav predosećaj da ću da padnem u nesvest. Nakon toga amneziju, koja je trajala par sati. Držali smo se zajedno i prebrodili smo to sve zajedno. Imala sam te krize svesti do pre 4 godine. Nikolija je uz podršku porodice stala na noge. Svi se nadaju da do takvih epinapada više nikada neće doći. Zajedno guraju napred zahvaljujući ljubavi koja ih spaja. Upravo je zbog svojih najmilijih Nikolija pronašla razlog da povrati samopouzdanje, zdravlje i volju za životom. Pa žao mi je mame zato što, rekao sam, ona imala mnogo uspona i padova na svoj život i žela bi da sad jednom za svakda preseče tu liniju, da sve što je bilo loše i nije bilo dobro ostane iza nje, da krene nov život i da sve bude kako treba. Sramota me je da budem u društvu, da izlazim sa prijateljima, da se smejem, da idem na roditeljski kod dece. Baš me je sramota. Najviše zbog toga oka. Leti nosim naočare za sunce, da mi se to ne vidi. Moj trudeći sna je da moja mama bude srećna i zadovoljna i nasmejana. Stigli smo jutros u Banatski Brestovac. Hladno, onako lepo, fino, miriše na zimu, ali mi donosimo samo lepe snove. Danas ovako kaldrmicom idemo do Nikolije Urs. 49 godina i mislim da je vreme da ju se ostvare snovi. Ajmo ovom lepom kaldrmicom pravo do nje, Nikolija, stižemo. Je li ima koga? Dobar dan. Dobar dan. Nikolija, gde je? Ćao. Jeste vi Nikolija? Ja sam. Jeste dobro? Jo, jesam. Ste se iznenadili? Jesam. Da, dobro, jeste spremni da ostvarujete vaše snove? Naravno, naravno, jeste. Jesam. Ali odmah. Odmah? Odmah. 5 minuta vremena da se spremite, ali da vam čestite prvo. Hvala. Mi smo spremni da vam ostvarimo snove, ako ste spremni. Ja sam mislila da samo na razgovor dolazite. Pa ne, eto, došli smo po vas. Ajmo, ljudi, ajmo na spremni. Ajmo. Ćao! Pa što si se rasplakala? Zbog mame? Da. Jeli? A? Nemoj da sakrivaš licu. Znam da sam srećna. Naravno.
Ajmo da pomognemo da se spremiš. Hoćeš? Možeš? Pa odmah 5 minuta, nema vremena. Čekaj da vidim ovu lepoticu što mi se rasplakala. Jesi ti prijavila? Odmah. Nisi? Ona je sama? Jo, hvala ti. Jo, jo, obriši suzice, nećemo više da plačemo. Sad ćemo da se radujemo zbog mame. Može? A? Ćemo da je pomognemo da se spremimo. Dok se Nikolija pakuje, porodica iz sveg srca navija za nju, jer zna da joj se pruža zlatna prilika da promeni svoj život iz korena. Momci, ko je prijavio mamu? Sama se prijavila. Sama se prijavila. I šta ste rekli kad ste čuli? Pa ništa. Pa podržali smo. Podržali. Gledate emisiju? Da. Sa gledate. A vam se dopada? Pa da. Kako ispadne na kraju? Ekstra. Ali ona super izgleda, 49 godina, baš četvoro. Da. Šta bi ona da promeni? Drži se. Šta bi ona promeni, brzo mi kažete? Pa ima problem sa očima, taj zube. Da preći će nam ona još. Šta kaže jetrva? To je to. To je to? Zubi i oko. Da. Najveći ima neki strabizam, da? Tako je. Dobro, pokušat ćemo šta je do nas. Si spremna, Nikolija? Da. Mali koferčić, bravo. Mali. Bravo. Gde ćeš ti, Nikolija, sad? Da sedneš tu. Da nema sedenja, odmah krećemo. Odmah. Samo oblači jaknu, idemo. Evo ja ću ti pomognem za kofer, ajmo da ispratimo. Ajmo svi, ajmo. Čekaj, guc. Samo za kafu imamo vremena. Ajmo! Nikolija, pozdravite se, nećete se videti 2 nedelje. Bez telefona. Živi dobro, i pazi na Ivana i Đorđa. Nikolija je dobila neverovatnu podršku porodice. Ovi momenti su jako bitni, jer našoj kandidatkinji daju snagu da bude istrajna na svom putu ka ostvarenju sna. Nakon što je dobila blagoslov od najvoljenijih, ona može bezbrižno da krene sa Tijanom put Beograda. Porodica ostaje u nadi da će sve proći kako treba i da će je videti na finalu u potpuno novom izdanju. U novom danu prva destinacija je Opšta bolnica Atlas. Na ovom mestu udružene snage vrhunskih stručnjaka unapređuju život i zdravlje. Danas će Nikoliju pregledati renomirani specijalista plastične i rekonstruktivne hirurgije i jedan od osnivača ove bolnice, dr. Lazar Pajević. Stigle smo, doktore. Nikolija, 49 godina, ali super se drži. Sad sve ispričaj doktoru šta bi volila da promeniš na sebi, šta ti smeta i vidjet ćemo da li on može da ti pomogne. Pa, volela bih prvenstveno oko da mi se uradi taj strabizam i grudi da se podignu i eventualno da se da bude to u skladu sa mnom. Razumete? Da. Pa, što se tiče oka, tu ja ne mogu mnogo da vam pomognem. To bi trebalo pogledao neki hirurg koji se bavi, oftalmološki hirurg. Što se tiče grudi, naravno može da se uradi nešto, samo ćemo to videti na ovom pregledu koji budemo obavili dole. Pa ću vam i nešto i približnije reći šta može da se uradi i kako može da se uradi. Ali opet, to sve zavisi od ovih pregleda i analiza koje ćete sad isto uraditi, sve mog pregleda, imate još neke internističke preglede i krvne i biohemijske analize, pa ćemo na osnovu njih vidjeti jeste li kandidat za operaciju, odnosno da li postoje neke kontraindikacije za operaciju u opštoj anesteziji ili ne. Ajmo na preglede, pa će nam sve biti jasnije. No. Dobar dan, Nikolija. Dobar dan. Sada smo u ordinaciji za plastičnu hirurgiju. Sad ću ja napraviti malo detaljniji pregled da popričamo šta može da se uradi na poboljšanju izgleda grudi kod vas. Kažete mi prvo, šta vama smeta kad se pogledate u ogledalo? Kad pogledate te grudi? Spale su mi grudi, teške su mi. Volela bih da to bude nešto u skladu sa mnom. Kao što je bilo nekad, pretpostavljam. Pa, naravno. Imate bolove u leđima i vratu? Pa, da. Iskrivljena sam. Osjećam kao da mi vuče. Kao da se što vuče put napred. Da. Ste imali trudnoće, porođaja? Jesam, 4. 4, da. Vi ste to sve završili. Jesam. Evo ovako, prvo što ja ću raditi sad pregled, a isto tako radit će i radiolog pregled grudi, ultrazvučni pregled grudi, da vidimo da li nešto u tkivu, u dojki ima, što ne bi trebalo tu da bude, što eventualno treba da se izvadi, pošalje na analizu. Sve to normalno ono, sa godinama, to su neke degenerativne promjene koje se razvijaju u grudima, tako da ćete i taj pregled proći. Ja ću sad pogledati kako vaše grudi
izgledaju i odmeriti otprilike položaj tih nekih anatomskih struktura na dojkama. Što se tiče Nikolije, kod nje je nalaz koji je uobičajen za žene njenih godina, koje su imale te višestruke trudnoće i porođaje. Ja se nadam da neće biti nikakav ozbiljan tu nalaz, da treba sad vaditi neke ciste, plakove i ne daj Bože neke tumore. Ovako na pregledu ništa nisam napipao specifično, ali ajde sačekat ćemo taj ultrazvučni nalaz. U dogovoru sa njom jedino ćemo se odlučiti da li ćemo koristiti neke implantate, da još malo povećamo taj volumen u gornjim delovima, neke male recimo implantate na neke velike, ili ćemo koristiti samo njeno tkivo, to je ono tkivo koje nam je na raspolaganju, pa da napravimo prilike grudi koji će od neki prirodan izgled bez dodatnog volumena. Ali o tom potom vidjet ćemo tokom razgovora s njom, ako ne bude bilo nikakve kontraindikacije za operaciju. U bolnici Atlas, nakon prvog pregleda, usledile su analize od kojih zavisi Nikolijina dalja sudbina. Ukoliko postoje kontraindikacije, planirana operacija se neće raditi, jer zdravlje je na prvom mestu. Dok ne stignu rezultati, Nikolija odlazi u Dermavil, ordinaciju za estetiku i estetsku stomatologiju. Specijalista stomatološke protetike Nataša Timotijević napraviće prvi pregled. Dobar dan, Nikolija. Dobar dan. Dobrodošli. Hvala, dobro vas našla. Ovo je prvi stomatološki pregled. Ja ću sada da uradim klinički pregled, da vidim kako je stanje u vašim ustima, pa ćemo posle da se dogovorimo da vidimo koje su vaše želje, a šta su mogućnosti. Naravno. Može? Naravno. Nakon prvog pregleda mogu da konstatujem da njena situacija nije dobra. Ima snižen odnos gornje i donje vilice. U gornjoj vilici je velika krezubost, nedostaje veliki broj zuba. Od zuba koji su preostali, tri će se izvaditi. I ono što je problem kod nje jeste da je usled nepravilnog odnosa gornje i donje vilice, ona ima problem sa ova donjovilična zgloba. Ima devijaciju donje vilice, odnosno skretanje donje vilice na obolelu stranu, ima hipermobilnost, odnosno preskakanje oba zgloba. Tako da je njoj početna terapija da se uspostave stabilni okluzalni odnosi gornje i donje vilice kako bi se mišići navikli na postojeće stanje. Samim tim ona će imati dobru funkciju i zadovoljavajuću estetiku. I naravno, ako i ona bude potencijalni kandidat, emisije Trenutak i sna. Prednost Dermavila jeste što se na jednom mestu pružaju vrhunske stomatološke usluge, ali i najkvalitetniji estetski tretmani u borbi za zdravlje i lepotu. Prve konsultacije za estetske tretmane napraviće doktorka Tamara Todorović. Recite mi, kako mogu da vam pomognem? Šta vam smeta? Pa smetaju mi fleke po licu koje imam i ove sitne bore i da mi se osveži malo lice. Dobro. To bude lepo. Dobro. A recite mi te flekice, odnosno pigmentacije, koliko dugo ih imate? Pa to sad, u zadnje vreme. Nisam ih imala ranije. Bar nisam primetila. A se negujete tokom leta? Znači koristite neki zaštitni faktor? Krijeme, ono je obično, ništa nešto, ono je Q10. Ništa dobro. Nešto specijalno. Dobro, recite mi li imate neke alergije? Na lekove, da. Šta ima, na koje lekove? Analgetike, antipiretike i antiromatike. Ovako, sada ćemo raditi analizu kože lica obzirva aparatom koji nam razotkriva dubinska stanja kože. Znači ono što ne možemo da vidimo golim okom, znači to nam pokazuje obzirva. Tako da ćemo upravo raditi njega, pa ću vam onda preporučiti šta je ono što možemo sve raditi. Daši. Nikola je danas bila na prvoj konsultaciji ordinacije Dermavil. Uradili smo konsultaciju i pregled obzirva aparatom. Obzirvi aparat koji nam razotkriva dubinska stanja kože, znači ona stanja koje ne možemo vidjeti golim okom. I na osnovu njega vidi se da ona ima jako izražene pigmentacije, ima naravno izražene bore. I to ima pigmentacije koje su u mnogo dubljim slojevima kože nego što su u stvari. Tako da na osnovu svega ovoga ja bih njoj svakako savjetovala da uradimo Dermapen aparat, odnosno Dermapen 4, gde se stimuliše regeneracija kože, uklanjaju se pigmentacije, a se stavljaju u okviru njega odgovarajući kokteli koji izbeljuju kožu. Naravno, nakon toga bismo mogli da uradimo i Venus Legacy, koji predstavlja 4D radiotalasni lifting kože. Koža se zateže, postaje jedra, podmlađena i to ono što je ona u stvari želela, da prosto zasija i da je koža lica sije.
Naravno, sve ćemo to raditi ukoliko ona bude kandidat i ukoliko prođe sve analize koje su potrebne. U novom danu saznaćemo da li je Nikolija kandidat koji prolazi dalje, da li će se njen san ostvariti na javi ili će se naglo završiti i pre nego što je počeo. Nikolija je već u bolnici Atlas, jer nestrpljivo očekuje rezultate jučerašnjih analiza. Tića je sa njom, kako bi joj u ovim napetim trenucima pružila podršku. Kako je prošla noć, draga? Pa jedva sam zaspala, mislim, i budila sam se više puta. I opet zaspala, jutro sam ustala, pa trema, pa kako će da bude, šta će da bude. Dobro si i zaspala, da ti kažem ja. Uglavnom, kandidatkinje uopšte ne spavaju noć pred ovu odluku, da li operacija ili nije operacija. Da. Koliko ovo želiš i šta misliš, šta će se promeniti u svom životu? Sve će da se promeni. Prvo što ću da budem uključena u društvo, da izlazim, da budem ona ja, u stvari. Bila sam zatvorena, bilo me sramota da izađem među ljude. Pa zašto te je bilo sramota? Pa, ja volim uvek da se lepo obučem, da se našminkam, da budem lepa. Ja, ali međutim, posle sve te situacije koja mi se dogodila, znači zubi, imala sam te krize svesti, padala sam, pa su mi zubi poispadali, polomili se, oko mi je otišlo, znači ne mogu da se obučem lepo, i grudi isto, znači isto bi ja to nešto htela, bez obzira koliko godina imam, ja se ne osjećam da imam toliko godina, godine su samo broj za mene. Ti se super držiš za svoje godine. Tebi u stvari fali malo samopouzdanja. Da, da. I mi to ovde prvenstveno vraćamo, da znaš. Nije stvar estetike, stvar je toga da vratimo samopouzdanje i osmeh i ja se nadam da ćeš imati svojih 5 minuta ja u ovoj emisiji. Iskreno. I da ćeš vratiti samopouzdanje i osmeh na lice i onda će sve da krene, vidjet ćeš. Oće, nadam se. Da. Dobro, dođi. Nadam se ja da će sve biti u redu. Da. Trema. Trema, frka, nema. I tebi i meni, svima nam je isto. Znam. Nikolija, rezultati su gotovi. Potrebno se očekuje. Odlično, hvala. Hvala. Sad je taj moment, biti ili ne biti, pitanje sad. Da. Hoćemo da vidimo? Hoćemo. Hoćemo biti ili ne biti? Pa, nadam se ćemo biti. I ja se radim da ćemo biti. Da vidimo šta kaže internista. Vidim da imate alergije na analgetike, antireumatike, antipiretike. Dobro, to je u sklopu vaše te osnovne bolesti hronične koje imate, te bronhijalnu astmu. Čuj, od 13. godine uzimate ovu terapiju. Da. Ako gledamo biohemijske analize su dobre. Sedimentacija je malo ubrzana, ali opet to je sve u sklopu te vaše bolesti. Hematološke analize su dobre. Vidimo nalaz ultrazvuka dojki. Dobro, nema tumorskih promjena, nema uvećenih limfnih žlezda. Ono u skladu sa životnim dobom, ono što smo i pominjali juče. I što se tiče interniste kaže da nema indikacija za izvođenje planirane operacije, tako da ćemo onda raditi operaciju. Hvala. To je taj moment. Idemo sad da se spremamo za operaciju. Spremna psihički ti za to? Jesam. To je sad odmah. Jel znaš? Odmah. No, odmah nema kod naš čekanja. Hvala. Nema sutra, danas odmah. Dobar dan, koleginice. Dobar dan. Na TV-u vidite našu današnju pacijentkinju Nikoliju. Njoj smo planirali da podižemo grudi. To ćemo raditi bez implantata, osim njegovog sopstvenog tkiva. Kad preraspodelimo to njeno tkivo, podići ćemo ovaj kompleks areola mamila i nema potrebe da koristimo implantate. Da. Ja mogu? Može, naravno. Si spremila? Jesam, spremila sam se, da. Jesi opuštena onako ili... Pa jesam, opuštena sam, da. Dobro, to mi je drago. Onda znam da te ostavljam ovde u sigurnim rukama i da si tako spremna potpuno za operaciju. Ništa se onda ne brinem za tebe. Ja mogu onda pravo kod tvojih. Ovo je kako trenutno izgleda preoperativno. Cela žlezda je u donjim delovima dojki.
odnosno donjim polovima. Radit će se podizanje po tehnici autora koje podrazumeva rezove u obliku slova obrnutog T ili sidra, kako ga neko zove. I to je oko najkraće što mogu da vam kažem u samoj intervenciji. A kod kuće? Pa bit će najvjerojatnije svo četvora dece. Muž mi se vraća tek 22. Tako će, bit će na finalu, ja se nadam. Ako dobro, bude... pusti sad finale, jao, dok dođemo do finala, čekaj polako, ajde da se operišeš, da sve bude kako treba, da sve bude u redu. Ja sad idem kod tvojih i zajedno ćemo čekati ishod operacije. A ti ako imaš nešto da im poručiš, možeš da gledaš u ovu kameru ovde i da im poručiš sve što želiš. Ajde, aha, draga moja, srećno ti bilo. Hvala. Pa se vidimo brzo i idem pravo kod tvojih. Važi, čao. Ona je dobila prolaz od našeg interniste, anestezijologa za operaciju u opštoj anesteziji. Tako da možemo da idemo u salu. Zdravo, dečice moja. Evo, idem sad na operaciju. Pa sam htela da vam kažem da mislim na vas i da se ne brinete za mene. Dok u bolnici Atlas teku pripreme za operaciju, Tijana odlazi u Banatski Brestovac kako bi porodici prenela da je Nikolija u sigurnim rukama vrhunskih stručnjaka. Njih raduje što Nikolija nastavlja dalje, ali su u isto vreme i jako uzbuđeni, jer iščekuju rezultate intervencije. Jel nedostaje mama već? Nedostaje. Da. Kako provodite ove dane sad bez nje? Pa, ja sam kod sestre. On je kod druge sestre. Tako. Slušate sve? Naravno. Sve je u redu da mama ne brine? Naravno. Dobro. Ja reko, telefon nije dobro, srećom, pošto svakog... sekunda čekamo doktora ili bilo koga iz bolnice Atlas da nam se javi. Nikoliju sam ostavila u bolnici. Ona je sada upravo na operacionom stolu. U bolnici Atlas renomirani eksperti plastične i rekonstruktivne hirurgije izvode operativni zahvat koji će Nikoliji poboljšati fizički izgled i zdravlje. Za porodicu minuti prolaze sporo kao godine. Zato će ih naša Tića iznenaditi video porukom koja je poslata za njih s puno ljubavi. Ja sam snimila jednu video poruku tačno pre nego što smo krenuli ovde kod vas, pa znam da nju najviše želite da vidite. Ja ću sad da vam pustim. Jel može, Mila? Može. Da. Zdravo, dečice moja. Evo, idem sad na operaciju. Pa sam htela da vam kažem da mislim na vas i da se ne brinate za mene. Ja sam došla ovde da ispunim svoje snove. Vi budite dobri. Ivana i Đorđe, slušajte Seke. Idite u školu, učite i budite dobri. Tata stiže, nadam se, na finale, pa ćemo se videti. Volim vas i nedostajete mi puno. I Mihajlo, i Dario, i Maki, moji unučići. Volim vas. Puno nedostajete mi. Budite dobri svi. Sam ti rekla da je srećna, zadovoljna. Toliko je to želela. Ja moram uvek da plačem, ja sam, brate. Pa ti si osetljiva, ti si osjećajna naša duša. Ja te sve razumem, tako ja isto na sve plačem. Vrhunski hirurzi bolnice Atlas, zahvaljujući svom znanju i iskustvu, brišu posledice koje su godine ostavile na Nikolijinom telu. Pošto je njena želja bila da smanji grudi koje su postale teret nakon više trudnoća, doktori nemaju potrebu za implantima, već izvode rekonstrukciju obe dojke uz pomoć njenog tkiva. Osim što će njene grudi biti podignute i estetski lepše, one će ostati prirodnog izgleda, a problem bolova u leđima zbog lošeg držanja postaće prošlost. Operacija je gotova. Porodica jedva čeka da čuje zvuk telefona i vesti koje donosi doktor. Ja vam izgleda okej? Okay. Da. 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 Pa ona je vama pričala koliko to želi. Tako je. Jeste, da. Da, tu ste da je podržite, jel tako, svemu ovome. Da. Ovo će biti stvarno ostvarenje njenih snova. Ja vidim, danas je toliko bila uzbuđena zato što je jedva čekala da vidi da li će proći ili neće proći, da li će rezultati biti u redu. I baš je laknulo i baš se raspoložila kad je čula da će ići na operaciju. Ja kažem, super. U životu ne bih rekla da ću ovoliko da se radujem zajedno s kandidatima kad idu na operaciju, ali tako je. Pa dobro, to je normalno donekle. Kada si osjećan čovek. Halo. Ćao, Tićo, pozdrav, Eba i Tata, sam se molite. Pozdrav, čekamo poziv kao ozeblo sunce, da. E, ovako da, ajde, prijatelj,
Kosova. Pacijentkinja je trudna. Leži na intenzivnoj nezi, od malo je prebacujemo na odeljenje u sobu, što znači da je sve u redu i da je sve proteklo kako se. Odlično. Puno je pozdravite. Evo, ja sam ovde sa njenom decom. Izljubite od svih nas zajedno. Super. Eto, važi. Prijatno. Jo, Bože, kako se radujem ovim pozivima. Nemate pojma da bi se radovala neki frajer da me zove ovako. Čestitam, sve je u redu. Mama se probudila i sad je na intenzivnoj nezi, tako da tu će držati još nekih sat vremena, ali kažu da je odlično prošla operacija, da je sve urađeno kako je ona htela, po njenim zahtevima i prohtevima. Bolnica Atlas ispunjava sve želje, kao i mi zajedno sa svima njima, tako da sad možemo da odahnemo. Oj, dobro, hvala Bogu. Boga mi je odužilo se, znači sat i po, ja mislim. Jeste, a dobro, ne možeš nikad u minuti, ipak je to operacija, ne možemo ni mi baš da znamo. Nemoj sad da plačeš, molim te, vidim da sad si krenuo, nemoj sad, do sad si još nekako mogla, sad ti više ne opraštam plakanje. Sad sam od sreće da je sve u redu. Dobro. Da se smeješ što možeš. Eto ti, ne vredi, gotovo. Dođi da brišem suze, to su sad radosnice, molim te mi to reci. Jesu. Nekoliko dana nakon oporavka od operacije, Nikolija odlazi u Dermavil na ranije ugovorene estetske tretmane. Ona će uživati u najsavremenijoj tehnologiji i najkvalitetnijoj medicinskoj kozmetici, koja koži vraća jedrinu i mladost. Nikolija, danas ćemo raditi Venus Legacy tretman lica, kao što smo se dogovorili. Da. A sam tretman je vrlo prijatan, tako da ćete uživati tokom celog tretmana. Da. Hvala. Krećemo. Želeli smo da podignemo malo tonus kože i da prosvetlimo malo ten, obzirom da je Nikolija i pušač, pa se to na njenoj koži lica dosta primeti. Ona je uživala tokom ovog tretmana i potrebno je da uradi još par tretmana da bismo imali dugoročne rezultate, tako da ćemo se sa Nikolijom družiti i u nekom narednom periodu. Evo, Nikolija, završili smo tretman. Nadam se da ti je prijalo i da si uživala tokom ovog tretmana. Jesam, u potpunosti sam uživala. Znači, tretman je fantastičan. Hoćete nam i vi ponovo doći na ovaj tretman? Naravno, u svakom slučaju. Super, radujemo se ponovnom druženju sa ja vama. Ja takođe sa vama. Nikolija je danas bila u ordinaciji Dermavil. Najpre smo radili Venus Legacy, aparat koji predstavlja 4D radiotalasni lifting, u okviru koga smo zategli kožu lica i svakako je dobilo osveženje kože lica. Nakon toga stavljen je anestetik da bismo radili Dermapen 4 aparat. To je najnoviji aparat, najnovije generacije koji ima mikroiglice u sebi. I stavljala sam je odgovarajuće koktele za pigmentacije, pošto ima jako izražene pigmentacije i crvenile kože lica. Da bismo to uklonili, zato sam je radila Dermapen aparat. A Nikoli, upravo završavamo se tretmanom. Nadam se da ste uživali, da nije bilo strašno. Nije ništa bilo strašno, bilo je lepo. A moram da vam kažem da ste vi jedna od prvih koja je uživala u ovom tretmanu Dermapen 4. Jer je ovo najnoviji aparat koji postoji i mi smo jedni od prvih koji smo ga dobili u zemlji. Baš mi je drago što sam, eto, među prvima. Jeste, eto, imali ste to zadovoljstvo. Da. Sada ću vam staviti Dermalux LED fototerapiju da vam smiri malo to crvenilo, da ubrza oporavak kože. Svakako nakon Dermapena urađena je LED fototerapija Dermalux, tako da je sada srećna i zadovoljna i naravno nadam se da ćemo se viđati na daljim tretmanima. Nakon vrhunskih tretmana koji su povratili Nikolijin sjaj i blistavost, ona odlazi kod stomatologa, koji će u narednim danima raditi na izradi njene proteze. Ali pre nego što se pristupi estetici, potrebno je da se prvo izleče zubi i tkiva, kako bi njen budući osmeh bio savršeno zdrav. Korak po korak i Nikolijini snovi se ostvaruju. Dok uživa u veštim rukama, ona ni ne sluti da je Tića pripremila još nešto što će poboljšati njen kvalitet života. Draga moja, nismo zaboravili tvoj najveći problem, zbog čega si se ti prvenstveno i prijavila u ovu emisiju. Da. I sad ćemo da idemo da vidimo da li će oni moći da ga reši. Ja ne mogu da verujem. Dobar dan, ja sam doktorka Benson i danas ću vas pregledati da vidimo kakve probleme imate i šta možemo da uradimo sa vama. Specijalna bolnica za mikrohirurgiju oka Zenit izašla nam je u susret kako bi Nikolija povratila zdravlje svojih očiju. Na ovom mestu specijalisti mogu da ostvare Nikolijin dugo priželjkivan san. Problem strabizma nije samo estetske prirode.
on ostavlja i psihičke posledice, što rezultira potpunim povlačenjem u sebe. Nakon pregleda saznaćemo da li je nepokretljivost oka rešiva ili će do kraja života morati da se nosi sa problemom razrokosti. Pa evo ovako, situacija nije baš tako jednostavna, zato što urođeni su problemi, ali ono što je vama interesantno, eto, to je ta momina, ta estetika. Znači, može da se uradi. Joj, odlično. Uspela je zdravljenje. Jeste, uspela. Super, draga. Hvala vam, divni ste. Odlično, onda oni će prijaviti datum operacije. Da, da. A ti nam se posle javi, naravno, da nam se slikaš. Naravno, naravno, kako da ne, obavezno. Super, draga. Hoću, hvala vam. Zahvaljujući vama sad ću ovo ispuniti. U novom danu vreme je da Nikolija ponovo poseti bolnicu Atlas. Sve zahtevne i kompleksne intervencije sada su iza nje. Nakon što joj vrhunski hirurg dr. Lazar Pajević skine zavoje, ona će po prvi put vidjeti rezultate operacije grudi. Dobroveče, Nikolija. Dobroveče. Prošlo je neko vreme do operacije, pa vreme je i da skinemo ove zavoje, pa i da pogledate kako to izgleda. Naravno, da. Prvo ćemo da kopčamo ovu kompresiju gore i da onda otvorimo grudnjak. Dobre, sestre nisu stavljale lepljivu traku da ne bi iritiralo kožu. Malo boli, znam. Skinut ćemo sada ove zelinske gaze i da znate, ovo nije definitivni estetski rezultat. Da, da. Strpećete se da prođe jedno 2-3 meseca, to je individualno od osobe do osobe, ali uglavnom treba da prođe neko vreme. Da, da, jasno. Jel boli ovako kad... Pa malo, nije ništa strašno. Treba sam da pitam ili ja mogu za novogodišnju se doček da skinem ovo prsluče, recimo samo za tu jednu noć. Pa možete. Nosit ćete neki drugi grudnjak umesto ovog. Moram, znači, da imam grudnjak. Pa morate, tamo da, kao što smo se dogovorili. Da, grudnjak da, morate da nosite bar jedno mesec dana nakon intervencije. Da, mogu ja to da skinem, da se, mislim, okupam skroz. Naravno, naravno, naravno. Da, da. Tuširanje, tuširanje i kupanje, naravno. Da, prošlo posle... ste mi rekli da ga ne skidam, ja ga nisam skidala. Da, ja u početku, naravno ne, prvih tih nekoliko dana da, operacije da. Ne dirate ništa. Od danas možete tuširati da. Da stuširate i da kupate. Skinut ću ovaj grudnjik kompletno, da pogledate kako izgledaju grudi. E, Nikolija, sad smo ispred ogledala, pa možete se pogledate. Jel ti je moj? Nije kao pre. Ne, tamo posto prelepo je. Kao što sam... Čica. Kao što sam rekao, samo morate se strpiti oko da, toga. Da, da, da. Definitivnog estetskog rezultata. Hvala vam puno, doktore. Ništa. Hvala vama. Bilo mi je drago ste bili naš pacijent. Ne, nije bilo drago što... Ja ću vas sad ostaviti malo na miru, pa da se pogledate malo bolje. Da, hvala. Vidimo se onda, na nekoj kontroli. Prijatno. Prijatno. Nikolija je prezadovoljna rezultatima. Ona se po prvi put raduje svom odrazu u ogledalu. Problemi teških, bolnih i spuštenih grudi ostaju u prošlosti. Nikolija može da se raduje jer se vratio njen nekadašnji izgled. Vrhunski tim bolnice Atlas ispunio je njene želje, stavljajući zdravlje na prvo mesto. Renomirani stručnjaci plastične i rekonstruktivne hirurgije operativnim zahvatom poboljšali su Nikolijin kvalitet života. U novom danu Nikolija odlazi u 101 Hair Clinic. Dok ona nastavlja da korača ka ispunjenju svojih snova, mi ćemo videti kako napreduju naše potencijalne kandidatkinje, koje se bore za svoju epizodu Trenutka i sna. Katarina i Jelena nalaze se u hotelu Majdan, gde ih danas očekuje važan psihološki checkpoint. E pa, drage moje devojke, evo nas u hotelu Majdan, spremili smo za vas jedan psihološki izazov. Posle... već nekog vremena napornog vežbanja i određene ishrane koju nadam se da poštujete apsolutno sve što vam je rečeno, doveli smo vas sad ovde da vidimo da li ćete moći ovo da izdržite. Vidjet ćemo da li su Kaća i Jeca dovoljno jake da odole bogatoj trpezi. Pravila su jasna. Na kraju svih iskušenja, testova i vežbanja, pobednica je ona koja pokaže najjaču volju, motivaciju i istrajnost u borbi sa suvišnim kilogramima. Dok se one bore sa jednim od najtežih izazova,
Hajde da vidimo kako teče Nikolijin prvi pregled kod specijaliste trihologije Marije Marjanović. Dobar dan, ja sam doktorka Marija. Dobar dan, Nikolija, drago mi je. Dobrodošli u 101 Hair kliniku. Hvala, dobro došli. Možete mi kažete vaše ime i prezime? Nikolija Uns. Možete da mi kažete koji je vaš najveći problem? Pa najveći problem je to što mi je kosa suva i izgleda jako neuredno. Što? I što mi je opada kosa najviše nakon je kada je operim i kada se očešljam. Ja vam sad otvaram ovaj povez da vidite šta je ispred vas na stolu. Nadam se da vam se ovaj prizor dopada. Evo, izvoli. Jecka, može? Može. Dobro. Na što ste najslabije? Slatko. Slatko. Više za roždilj. Ja znam čemu ja nikako ne mogu da odolim, ali nema šanse, to je sir svakako. Ja sam na to slaba i eventualno na kobasicu. Ja sebi to mogu da priuštim u ovom trenutku, tako da ostavljam vas. Ja, uživate. Prijedno. Hvala, izvolite, pa se vidimo. Obilazit ću vas da vidim kako izdržavate. To smo. Ćao, djevojke. Ja ću. Dobro, da li ste imali neku stresnu situaciju? Jesam, imala sam. Umrla, preminula mi je unuka. Dobro. Jer to bilo nešto skoro ili... Pre 8 godina. Dobro, ili imate neki zdravstveni problem? Imam astmu, bronhiju. Jer koristite neku terapiju? Da. Pumpice i aminofilin retard. U redu, sada ćemo uraditi trihološku analizu, vidjet ćemo kako je stanje i vidjet ćemo kako možemo da vam pomognemo. U redu, hvala. U hotelu Majdan atmosfera se usijala. Kako vreme odmiče, takmičarke su sve više gladne. Ove muke teško je izdržati. Prvo su se osmehivale, a sada se već preznojavaju. Izgleda da im od ovoga lakše pada čak i naporno vežbanje u teretani. Ja ću vam sada objasniti. Evo ovako, ovo je recimo folikul koji ima jednu, dve dlake i to je normalno. Međutim, iz ovih folikula gde god vidite sa jednom dlakom, to znači da ipak postoji stepen proređenja. Kod vas postoji veliki broj folikula sa jednom dlakom. Takođe imate i puno praznih folikula. Ti prazni folikuli mogu vremenom da atrofiraju, a to znači da su tada posledice trajne i nećete moći da stimulišete rast nove kose. Ne osjećam više ništa. Sve kole, tu opet ništa. To nije mi dobra. Nije mi dobra. Dobro. E, kako. Ovo stvarno će da bace na kraj. Neće, pojede se sve to. Samo mi ga pojesti, nećemo. Način na koji mi vama možemo pomoći jeste kombinacija biljnih preparata. To su preparati koji služe preventivno, a to znači da sprečavaju dalje opadanje kose u kombinaciji sa mezoterapijom. Mezoterapija predstavlja seriju mikroubodova. To su bezbolni mikroubodi koji stimulišu rast nove kose na taj način što aktiviraju signalne puteve. Devojke, prošlo jedno sat vremena. Pa jeste, možda pa i više. Jeste, vreme brzo sigurno teče. Sigurno i više. Jeste nešto čapnule? Šta ste radile? Ne. Ne? Ne. Ja, moguće. Moguće. Pa je vam teško? Pa, nije lako. Nije lako. Pa šta miriše najviše? Meni miriše na pršuta tamo. Pršuta? I petiće i ti. Pa znaš šta, moram da vam oteža malo. Tako. Kako si to mislila? Tako lagano, jel da? Koliko god da je teško, ova situacija treba da ohrabri naše takmičarke, jer ukoliko izdrže test, verovaće u sebe i u budućnosti neće se naći u sitnim satima ispred svog frižidera. Osim gubitka kilograma, cilj testova je da se steknu zdrave navike i da se jača karakter. Ne zaboravimo, na kraju takmičenja, pobednica je samo jedna. Dok Kaća i Jeca jedva podnose današnji test izdržljivosti, za to vreme Nikolija uživa u najsavremenijim tretmanima koji će povratiti kvalitet njene dlake, a takođe će rešiti problem proređenosti. Vi ćete
s ovim stvarima biti stalno u dodiru. Odeš na rođendan, na slavu. No, ne ide mi na rođendan, ne ide više. E pa sad ne možeš od svega da se odrekneš u životu. Nije, znaš šta je fora? Da to sve bude ispred tebe, a da ti budeš čvrst karakter. Ali ne znam koliko je vaš čvrst karakter. Moj karakter je... Ne smijem da kažem, ništa. Dok Tića lepo mezi, Nikolija odlazi u 101 Food Clinic. Prvi pregled napravit će specijalista podolog dr. Stefan Đorđević. Dobar dan, ja sam dr. Stefan, dobrodošli u 101 Food Kliniku. Sada ćemo odraditi, hvala, jedan pregled vaših noktiju na šakama i na stopalima i vidjet ćemo da li imate nekih problema. Naše takmičarke nisu mogle više da izdrže, pa su rešile da malo čalabrcnu. U ovim trenucima kao da su zaboravile da se takmiče jedna protiv druge, jer one još i dele hranu. Onako, prijateljski, ko na slavi. Izgleda da čim Tića nije tu, snaga popušta. Videćemo da li će se razotkriti njihov greh. Dobro, vaša koža je zdrava. Međutim, na petom prstu ovog desnog stopala imamo jednu blagu subungualnu onihomikozicu, znači jedna suptilna gljivična infekcija koju ćemo rešiti samo jednim tretmanom, blagim tretmanom laserom i to možemo odraditi sad odmah. U redu. Jaoj, devojke, šta ide na kraju? Kuku. Slatkiši, samo nam je to falilo, jel da? Otulom ne, šteta, baklave. Baklava, reform torta... I šta je ovo? Ovo je, ja mislim, makovnjača, jel? Jeco, se smorela? Kaži nešto. Šta da kaži? A šta ja to vidim? Jel si ti to omastila tanjer? Samo gauda sir. Kako? Gauda samo sir i rak. Ali ti to smeš da jedeš? Smem da. Sigurno? Sigurno. Provera. Da, to smemo inače da jedem. Gaudu sir smete da jedete? Da. Imam u obroke kad bi je u jelovniku kad smemo da jedete. Ja to sve, Emilu, moram da prenesem. Slobodno. Slobodno? Slobodno može. Lako je slagati Tiću, ali čik nek slažu svog ličnog trenera Emila Pavelkića. Dok se u hotelu Majdan razmotava klupko istine, u 101 Food Klinici Nikolija uživa u tretmanima koji će vratiti zdravlje njenim noktima. Udružene snage stručnjaka potrudile su se da ona bude lepa od glave do pete. Evo, gledaj, ne jedem kolače. Vidim kako je vama. Nije vam lako uopšte. Nije vam lako, idem kod Emila, vidimo se u teretani. Ćao, devojke, na sledećem merenju. Ćao. Ćao. Ti sve užas. Dok Kaće i Jeca uzdišu, mi se pitamo da li to znači da su ipak prekršile pravilo. Ostaje da saznamo da li će ih zbog toga Emil diskvalifikovati, što bi značilo da nepovratno gube šansu da osvoje svoju epizodu Trenutka iz sna. U novom danu Nikolija ponovo odlazi u Dermavil kod specijaliste stomatološke protetike. Nakon što je u prethodnim danima doktorka Nataša radila na estetici i zdravlju njenih zuba, došlo je vreme da ona po prvi put vidi svoj novi osmeh. Nikolija, evo, našem druženju se približio kraj. Vi ste mi jako prijeli, lepo ste sarađivali. Da kažem, sve je išlo onako kako treba. Morali smo da izvadimo dve jedinice koje su bile u jako lošem biološkom stanju, su se klatile, vi ste sami znali. Imali smo malo jedno teže vađenje ove dvojke. Super ste to izdržali. Jer stvarno nisam uspela da spasim taj zub jer je bio mnogo ispod desni. I bio je sav truo, videli ste sad. Da, videla sam da je bio truo. Eto, očistili smo kamenac, sredili ove zubiće. Ovo što imate stvarno nije loše. Morate voditi računa, održavajte. Rekla sam kako održavate vašu protezu. Da li sad mogu da probam to što smo odradili? Naravno. Eto. Opušteno samo. Opušteno, opušteno. Čekajte. Gotovo. Zagrizite. Sve okej? Okay? Trončica. Super je, odlično.
Jum, pa vi pričate kao da imate već 100 godina. Ali da sam malo, upravo... Mora malo da se navi, nekako neobično, ali je okej, okay, super. Meni se dopada, su pravi ženski zubići, odgovaraju vašem licu, boje smo usaglasili sa donjima, da deluju prirodno. Jer poenta je da to deluje skladno sa vama, ne da pravimo nešto što ne ide uz vas. Da li ste spremni da pogledate svoj dom? Jesam, nestrpljivo. Sigurno? Da, 100%. E, dobro. Nikolija, zažmurite. Kako je zažmurila kod dete? Zažmurite. Dajte mi ruku. Izvolite ogledalo. 3, 4 sad. Možete da pogledate vaš novi osjećaj. Joj, ne mogu da verujem. Nikolija ne može da sakrije uzbuđenje koje osjeća, jer je konačno dobila osmeh kakav je želela. Konačno ima pun zubni niz, pa više neće imati nelagodu prilikom uzimanja hrane. Pored funkcionalnih, rešeni su i estetski problemi, tako da više nikada neće morati da krije svoj osmeh, već da ga rado deli sa svojom porodicom. Dani kada je patila zbog depresije, odlaze u zaborav, jer je njeno samopouzdanje svakim korakom sve snažnije i snažnije. Dan uoči finala, naša tića će Nikoliji pružiti dodatnu podršku. Došlo je vreme da ona pogleda poruku koju su za nju spremili njeni najmiliji. Nikolija, primakao se kraj. Jeste. Sutra finale. Da. Jedva čekaš. Naravno. Zbog čega najviše? Pa da vidim decu, prvenstveno supruga i idem kući. Ajde, vidiš ti rezultat na kraju. I na kraju, naravno, da. Tako je. Da. Meni je omiljeno ono kad izađete iza zavese, pa i vama sve bude, onako kad ste uzbuđeni, svi, šta smo sve uspeli da uradimo za ove dvije nedelje. Da. Koliko ste ovde bili kod nas. Ja sam prezadovoljna sa svim. Pa da, super, pa i treba. Stvarno, jesam. Nadam se da smo ti dali sad onako snagu za novi život. Jesam, da, jeste. I naknadno još ko budem išla oko da sredim. Jao, jeste. Biće u fulu. Da, ti si prva videla iznenađenja preostalih, to da znaš. Da. Glavno svi vide na finalu, ti znaš da te čeka. Da. Dobro, neće više da te držimo u neizvesnosti. Znam da jedva čekaš porodicu da vidiš. Vidim. Ajde ih vidimo. Ćao, mama. Drago mi je da si uspela da ostvariš svoj trenutak i sna. Mnogo mi je drago zbog tebe. Ne da ostaješ nam ovde puno. Ne brini za decu, oni su na sigurnom. Sve je u redu, sve onako kako si ti htela. Ne da ostaješ nam puno, ljubimo te i volim te. Ćao, mama, evo, mi smo čekali poziv i čuli smo da je sve okej, da je sve dobro. Baš se radujemo za tebe. Znamo koliko tebi ovo znači. Samo budi jaka i bit će tako kako treba. Mi smo dobri, tako i sestra. Idemo skoro, tako. Budi jaka. Ćao, mama. Baš mi je drago da si ostvarila taj svoj san. Ica moja. Mi smo tu kod Milice, kod Žaki. Dobri smo, ne brini si, idemo u školu. I volimo te puno svi. Uši moje. Jes, stvarno. Ćao. Si dobro? Dobro, jesam. Baš mi je ono. Uf. Sutra ćeš da ih grliš. Da. Hoću. Ma da. Eto, superiška, sad si ih i videla i sve okej. Okay. Jeste. Mirna duša. Samo Žake mi nije došla, eto. Nije mogla, verovatno. Da. Nadam se da će sutra sve biti na finalu. Da. Tako da ćeš ih sve videti. Da. Dobro, idemo još sutra, se spremiš malo i sve što treba i da zablistaš u punom sjaju. Može? Može, može. Naravno. Hvala vam puno. Vidimo se na finalu sutra. Vidimo se sutra. Da. Osvanuo je i taj dan kada ćemo Nikoliju videti u potpuno novom izdanju. Zbog toga se ona nalazi u modnoj kući Balašević, gde će izabrati elegantnu odevnu kombinaciju.
Dok Nikolija uživa u isprobavanju haljina, mi nestrpljivo čekamo da vidimo za koju se odlučila. Svečani izgled upotpuniće odgovarajućim nakitom koji će njenom stylingu dati poseban pečat. Prezadovoljna svojim izborom, Nikolija nastavlja dalje. Sledeća destinacija je prodavnica obuće Šafran. Prelep dizajn, udobnost i kvalitet jesu karakteristika ovog brenda, koji zavređuje pažnju svake žene. Nikolija traži idealan par cipela, jer zna da će upravo u njima zakoračiti u svoj trenutak i sna. U salonu Divas u toku su finalne pripreme. Profesionalni frizeri i šminkeri svojim umećem učinit će da Nikolija večeras zasija u punom sjaju. Tu je i nezaobilazni manikir koji odgovara svečanoj prilici. Na ovom mestu stručno osoblje zna kako da na pravi način istakne njenu lepotu. Nakon farbanja i šišanja, kosa je osvežena, a odgovarajući izbor frizure učinit će Nikolijin izgled holivudskim. Kao završnica sledi profesionalno šminkanje. Pažljiv odabir boja učinit će da ona izgleda besprekorno i očaravajuće. U salonu Divas postarali su se da Nikolija postane prava diva. Sada je sve spremno za finale. Uzbuđenje raste jer sledi trenutak i sna. Nikolija, došao je taj moment. Došao. Koji svi jedva čekamo ove dve nedelje. Naravno. Uradili smo sve što smo mogli za tebe, nismo još u stvari. Da, zna. Imamo i ovaj tvoj glavni problem zbog koga si se i prijavila, to ćemo isto da rešimo. Tako da sad ide da vidiš svoju porodicu koja te željno iščekuje, ja to znam. Čujem ih već odavde. Izvoli, zakorači u svoj trenutak i zna. Hvala. Ajde. Nikolija je izašla na scenu i uhvatila svoj trenutak i sna. Njena porodica prisustvuje ovom svečanom momentu kada snovi postaju java. Nikolijini najmiliji ostali su bez daha jer su se uverili da je rezultat svih promena zapanjujući. Ona sada stoji puna samopouzdanja. Pozitivna moć transformacije jasno se vidi na njenom licu, jer se Nikolija nakon toliko godina konačno osmehuje. Beskrajna radost obuzela je sve prisutne, jer znaju kroz šta je sve prolazila i koliko je bilo potrebno vratiti iskru u njenim očima kako bi hrabro koračala na svom životnom putu. Nikolija sada pleni neverovatnom energijom koja daje dodatni vetar u leđa celoj porodici. Sada kada se vratila zdrava i nasmejana, može zajedno sa svojim najmilijima da otvori novo poglavlje života. Ona korača kao pobednik jer zna da je pokazala kako se sanjaju veliki snovi i da ih je ipak moguće ostvariti. Posle dve duge nedelje, ona može da zagrli svoju porodicu. Na finalu je i njen suprug, kako bi je podržao u ovako važnom danu. Tu su i njen sin, ćerka i unuk Matea. Svi su svedoci svečanih momenata koji ostaju zauvek urezani u sećanju. Upravo je porodica bila Nikolijin snažan pokretač da promeni svoj život iz korena. Ona se njima vratila jača nego ikada. Umesto trnovitog životnog puta, njih čeka svetla budućnost. I zato je ovo ostvarenje sna cele porodice. Kada se otvorila zavesa, bio mi je dovoljan njen osmeh. To jest osmeh koji vidi se da je ispunjena. Gledao sam potpuno drugu mamu, ženu. Uvek je pričala, da li ću ja, i na kraju ste stvarno došli. Ja nisam bio tu i ona mi je javila i vidio sam puno da je bila srećna i
Hvala vam, šta reći. Jao, da vas vidim. Da, šta kažete? Kaže unuk da sam sada lepše nego pre. Nego ikad. Nego ikad. Jel' tako? Tako. Pa tebe ne znam, ili kako se zoveš? Mateja. Mateja? Jao, što je lepo ime. Jesmo tvoju baku ulepšali? Lepa baba. Potpuno nova, jel' da? Potpuno nova baba. Šta vi kažete, muž, jel' tako, ćerka, druga? Da, i sin. Vas nisam imala priliku da upoznam, ali toliko mi je pričala o vama. Pa znam, ali ja to... Ipak je došlo vrijeme da se upoznamo. Da, i vas dvoje međusobno, jel' da? Da, da, da. I baš to. Kako vam izgleda, Nikolija? Prelep. Da. Sad je ispunila svoj san. Da. Jesam. Nikad nije prelazati. Nisam još, imam još jedno i jedan. Čekaj, nemoj da im govoriš to još, molim te. To samo ti znaš, oni još ne znaju. Sinčić, šta kaže? Ika, pa šta da kaže? Šta da kaže? Šta da kaže? Tebi je ona uvek lepa, jel da? Tako je. Hoćemo da im pokažemo? Da. Mi smo još jedno iznenađenje napravili za našu dragu Nikoliju. Vi još ne znate, čekajte, sad ću da upustim. Može? Može. Razmenite malo utiske, evo me stižem. Moja baba je lipa. Lepo. Slažem se sa Mateom. Prvo mislim da će sve sad biti drugačije. Osmeh ovaj, možda ga je malo skrivala ranije, a sada je imala ovaj široki osmeh koji ovaj svaka žena treba imati. Pa sad, uglavnom, učesnice ne znaju i bude iznenađenje iza njih, ali ti ovog puta znaš, ali tvoja porodica ne zna, da im pustimo da i oni vide. Da im pustimo. Draga moja, nismo zaboravili tvoj najveći problem, zbog čega si se ti prvenstveno i prijavila u ovu emisiju. Da. I sad ćemo da idemo da vidimo da li će oni moći da ga reši. Čim ne mogu da veruj. Dobar dan, ja sam doktorka Benson i danas ću vas pregledati da vidimo kakve probleme imate i šta možemo da uradimo sa vama. Svi prisutni uverili su se da se veliki snovi mogu ostvariti. Ono što je Nikolija smatrala nedostižnim, pružilo joj se kao na dlanu, jer nam je Zenit, specijalna bolnica za mikrohirurgiju oka, izašla u susret. Porodica je presrećna, jer zna da će ta operacija poboljšati Nikolijin kvalitet života i da više neće morati da se krije od drugih pogleda, već će sa sjajem u očima gledati sve ono lepo što život donosi. Rešit ćeš tvoj problem. Oću, rešit ću. Tako, da, mi smo na to zaboravili. Tako da ona je obećala da će da se slike, da nam pošalje sliku da će se završiti. Naravno, 100%. Prijavit ću vam se ja iz bolnice. Da. Pa što se tiče iznenađenja, sviđa mi se zato što ona uvek sakriva pogled na očare. Ili tipa kad se slika i onda kaže gde da gledam, da li gledam u stranu ili... Sada kad sam ovo video, ovo iznenađenje, ovaj, bilo iznenađenje za sve nas. I za mene, naravno, koji, ovaj, ali najveće za nju sigurno, koja ovaj, je to toliko želela i čekala i eto. Uspeli ste da ostvarite njen najveći san. Dobro, dragi moji, uživajte. Učinili smo šta smo mogli za vas. Nadam se da ste zadovoljni, srećni, hvala, veseli. Hvala puno, ja sam presrećna. Prezadovoljna sam. Čim je ona? Jesmo, da. Ovo je bio stvarno moj trenutak i sna. Ja, i baš mi je drago. Uživaj onda u svojim snovima. Vidimo se. Hvala, vidimo se. Hvala Modnoj kući Balašević i hvala vama što nas gledate i pratite iz nedelje u nedelju. I činite dobra dela zato što, verujte mi, vratit će vam se trostruko. Ljubim vas, vidimo se sledeće nedelje. Promenom fizičkog izgleda vratili smo samopouzdanje i sačuvali zdravlje. Specijalnim iznenađenjem unapredili smo kvalitet života. Ekipa serijala Trenutak iz sna učinila je da se ispune svi Nikolijini snovi. Ja sam Nikolija Urs, a ovo je bio moj trenutak iz sna. Hvala vam puno svima. Sanjam o tome da mogu da budem kao ljudi. Gledat ćete potresnu ispovest o odbacivanju i neprihvatanju. Mnogo me je volelo i dan danas me voli što sam drugačija od drugih.
što nikome ne gleda kakva sam osoba, svi mi gledaju fizički izgled. Rajka zbog narušenog fizičkog izgleda nosi traume još od ranog detinjstva. Čak i moj prvi dan zabavišta, koja je u zloj stolici da bi prišla, svi bi mi rekli ne možeš tu da sediš, idi na drugo mesto. Ožiljci na duši postaju sve bolniji, jer ona ne uspeva da pronađe pravu ljubav. Mene nije valeo, nego jednostavno zabavlja se sa mnom da se každje ima djevojku. Ja nisam bila dovoljno lepa da bi ona nepokazivo u javnosti. Osim osjećanja odbačenosti, Rajku pravo u depresiju vodi i fizičko zlostavljanje, koje je pretrpela od svog bivšeg muža. Od bivšeg muža najviše me povrijedilo njegove batine. Rajka je velik borac i ne da na sebe i samo hoće ide naprijed, pa kako bude, bude. Da li će ekipa Trenutka i sna uspeti da ostvari Rajkine snove? Sad ćemo da obavimo ove preglede, da pogledam kako taj nos izgleda, pa da vidimo da li ona može, da li je kandidat za operaciju opšte anestezije. Da li će se prekinuti patnja koja traje od rođenja? Da li će vrhunski hirurzi bolnice Atlas ostvariti Rajkin najveći san? Ili njeno zdravstveno stanje neće dozvoliti intervencije? Pa, voleo bi da se vrati lepša, nasmejana. I za mene, trenutak i sna je... neki novi početak.